Mislim da smo mi sad u programu. Dobro. Kija, ja smo pričali malo o horoskopu, nema veze kao uvod u razgovor. Mi smo se dugo vidjeli. Svašta se ovdje dešava. Mislim, bukvalno i tjedan nismo se dugo vidjeli da pričamo, ali čini mi se da se od našeg posljednjeg razgovora mnogo toga promijenilo. Ono, dobro, što je najsigurno važnije, je tvoj i Slobin odnos. I uopšte šta se dešava u čitom tom trouglu, dobro, sad me interesuje između vas dvoje. Jer evo, svašta se nagađa, svašta vidimo. Kako ti sad to vidiš i evo možda da nam otkriješ zapravo šta kao? Prava dešavanja, pravu pozadinu ili uopšte ne znam. Evo ovako, pa nama se odnos promenio definitivno kada, mislim, prvo do večera, ognjeni gledocima. Promenio se odnos definitivno kada sam ja ustala i rekla da ga volim. Definitivno se tu počeo polako da se menja, ali i kad se desilo to, nažalost, sa mojim ocem, tu se onako baš preokrenuo ceo taj odnos i ni sama ne znam, jednostavno on se sam promenio prema meni i nekako smo uspostavili normalnu komunikaciju. Ako se setimo se da pre, kad nam je bila godišnjica, 5 godina, nam je bila 6. februara, to je bila svađa, neće onda prisustvo ako bude žurka, ne pada mu na pamet, tako dalje. A evo sada, 14. to je evo sad uskoro, za koliko, 20 minuta, tako nešto, će nam biti godinu dana crkvenog braka. On je eto, sam pristao da proslavimo to sutra. Tako da mi, eto, to su neke stvari koje su... Pa šta ti misliš? Šta nemam se... pojma. Ne znam. Nemoguće. Mislim, pa ne, ok, ne znaš 100%, ali nešto pretpostavljaš. Pa ne, ja njega zezam da je vrijeme da prizna da me voli. A on se još ne da, tako da čekamo još kad će da odustane od glume, da me ne voli, tako da... ništa, ne znam. Mislim, ja iskreno smatram da oni, ja znam, mislim, postavljam ono, osjećam moje mišljenje, da on ima osjećanje prema meni. Ali jednostavno, te stvari morate njega da pitate. Dobro, tako dođe. Ali verujem da nećete dobiti nikad iskren odgovor, to je sigurno. Ja moram budem diplomata oko ovoga, zato što to su njegove osjećanja, ja ne mogu da budem tu. Ne, pa vidi, ja te pitam ovo zato što pokušavamo da malo sa strane svi dobijemo neke odgovore. Ok, ja ću tebe pitati za ono zašto ti možeš daš odgovor. To su tvoje osjećanja. Dobro, znači, ipak kažeš od tog trena kad si ti rekao da ga voliš, jer i od tvojeg ulaska kada si ti ušla, pričala si ti neku drugu priču i tako dalje. Da li si ti zaista to shvatila ovdje posle izvestnog vremena da ga ti voliš i da želiš, znači ti želiš da vi budete ponovo zajedno? Pa ovako, ja sam uvijek znala da ja njega volim, samo sam sebi govorila da ne smem to da osjećam i da moram da potisnem tako nešto, jednostavno zato što sam bila i tekako ljuta, mislim i dalje sam ljuta i ogorčena i povređena zbog svega što mi je uradio. Jednostavno ne može takva ljubav tek tako da nestane sa moje strane, a zato kažem verujem i sa njegove strane. On je mene zaista volio. Ja znam kada on mene pogleda i znam kad mi pričamo. Ja vrlo dobro znam što on osjeća, što on misli. Vrlo dobro ga poznajem, tako da pretpostavljam da osjećanja nisu nestala potpunosti. Ja sam, mislim, znala sam da ga volim, samo nisam želela to da priznam sebi, pa ni drugima. Jednostavno, to je bio plan da bude nekako nazad u mojoj glavi, što dalje i što dalje od mog srca. Ali jednostavno više nisam mogla da izdržim. A što se tiče tog ponovo da budemo zajedno, ja sam sad pričala baš na Igri istine u petak, baš što se tiče to našeg razvoda i svega. Ja moram to da učinim. Ja jednostavno moram da se razvedem od njega, jer smatram da on ne može to da iznese, to što ja želim, tako kako bi ja želela, da se on bori za moju ljubav, da se pokaje i tako dalje. Jednostavno, smatram da on nije dovoljno zreo za tako nešto što bi ja želela. Jednostavno, on je mene jako povredio i ja smatram da nas dvoje ne možemo budemo srećni. Ma koliko ja to želela. Znači, na stranu to, ja njega volim, ali ljubav nije dovoljna. Evo, to je sad čist primjer da nekad ljubav stvarno nije dovoljna. Jer postoje tu mnoge stvari ružne koje su se izdešavale.
Sa moje strane, meni nije problem. Ja sam dovoljno jaka i dovoljno sam svesna neke stvari da se suočim sa svime, ali mislim da on nije, a on je taj koji je zeznuo o stvari. Znači, ja sigurno neću njega da molim da nas dva budemo zajedno, tako nešto. On je taj koji bi trebao tako nešto da učini. Ali prvenstveno bi trebalo da imamo neki, ne trebalo mene da moli u tom smislu, nego da imamo neki zreo razgovor. On je sam se izjasnio juče da želi da izađe sa Lunom odavde. A juče kad posle toga smo pričali, on je rekao da on želi da ima ozbiljan razgovor sa mnom kad izađemo pre razvoda. Što sam ja odgovorila zbog čega bi imali taj ozbiljan razgovor ako, mislim, svako ide svojim putem, zbog čega bi razgovarali pre razvoda. Tako da on je onako samo slegnuo ramenima. Moje iskreno mišljenje je da on taj razvod baš nešto i ne želi, koliko ja vidim. A zašto? Zato što kad prošli put kad sam pomenula, on se takako naljutio i mi smo se posvađali. Pa ne znam. Rekla sam, ja smatram da nisu nestala osjećanja i smatram da ovdje je zatvoren prostor. On je sam mislio da se mi razvodimo. On je sam rekao da je mislio da ja njega ne volim, da sam ja da čekala da se mi razvedemo. Ali kad je čuo da ja njega volim, onda vjerovatno je se to nešto premetilo. Mislim, sami svi su ljudi videli da je nešto nije u redu, ali ja zaista, ja sam samo ustala i rekla da ga volim. Ništa drugo ja njemu nisam niti pričala, radila, niti bilo šta da bi on promenio mišljenje, ne znam ja šta. On se sam promenio prema meni. I te kako, u mnogim stvarima vidimo da je skroz drugačiji. Da. Ne znam, ali, možda... ali onda sad iz tvoje priče dolazimo do toga da je zapravo pat pozicija. Ti ga voliš, ja ga prvi on tebe voli, ali nema šanse da će da opstane ta vaša veza. Znači, stavljaš... sve je javno, sve drugačije. Nije to obična prevara. Ne, sve, ja sve razumem. Znači, to što pričaš, ali evo vidiš i ti si rekla da ga voliš, u njemu se nešto pobudilo, pravi se neka priča i sad na primjeri da se prizna to obostrano, evo ti jesi i da on, ti ipak ne bi bila s njim. Pa moramo biti realni. On je meni postavio pitanje, ne znam da li je izašlo to u skandalu. Mogu li reći koje pitanje nas dalje izašlo? On je meni postavio pitanje da li smatram da bi naš odnos bio savršen ukoliko bi došlo do pomirenja. Ja sam odgovorila da je to lutrija jer nikad ne znamo. Ja bih voljela da zaista sve bude savršeno, da ja nikad više ne pomenem ovo, da on mene voli najviše na svijetu, da se nikad više ne desi ništa slično ovakom. Ali to je lutrija. Ili može biti mnogo gore, ili može biti mnogo bolje. Jednostavno, a da li bi ti zaista suštinski mogao da pređeš preko svega ovo? Suštinski? Suštinski? I da ga namjerno ne ostaviš prostora? Ili da to ne izvučeš nekad iz rukava i da kažeš čekaj. Ne, kad i tebe prođe možda adrenalin i ta možda neka ljudska želja da ti sve to vratiš i postaviš na svoje mjesto i onda kaže, aj se ću. Da mu se osvetim. Pa, da, razmišljala sam o tome. Često razmišljam o tome prema što zaspim, ali ne bi zaista, jer ja sam ovdje milion puta imala prilike, ja sam jedina osoba koja njega vrlo dobro zna da iznervira i da preskoči odavde. I koja zna da ga smiri isto tako. Imala sam milion puta prilike da se njemu osjetim na mnoge načine. Jednostavno, ne zanima me to. Tako da ne bih stvarno namjerno ga navodila na nešto, pa posle sutra da mu kažem, ajde ćao. Ali moramo biti realni da ne možemo on i ja biti srećni. Ako nismo u istoj toj poziciji istih shvatanja kako treba naša veza dalje da izgleda i kako mi treba da dostignemo do tog pomirenja. Možda nam i treba taj neki ozbiljan razgovor ako smo oboje za tu soluciju da se pomirimo. Ali ako nismo, onda ne vidim, mislim, ako on već kaže kako želi da izađe kao Lunin dečko, onda ne vidim svrhu toga da nas dvoje ozbiljno razgovaraju. Da li bi se ti pomirila ipak s njim, znači? Jel evo kažeš, ako on to misli, ali ti si opet s druge strane rekla, moraš da se razvedeš. Pa zato što smatram da on nema, rekla sam, smatram da on nema, nije dovoljno ni zreo, niti ima snagu neku da bi shvatio šta je uradio. I šta treba dalje raditi, mislim da on to... A ja da dalje njega učim ponovo, kao što sam preradila u vezi, to mi ne pada mi na pamet. Znači, otprilike ti misliš da on nema ideju o pomirenju i o ponovnoj borbi za tebe? Pa ne, ja smatram da ne može da učini ono što ja želim. Ne znam, nešto... Neko vanserijsko pokajanje, filmsko i tako to. Mislim da on to nema. Jer ja sam s njim pričala, kada se desilo to sa mojim ocem, imali smo neka dva razgovora. I tekako ja mnogi stvari znam, nažalost ne mogu ti kažem šta smo pričali, jer to je do njega, ako on želi da kaže, neka kaže, ja sam svoje rekla.
I tekako sam neke mnoge stvari shvatila, zato sam onako i neki način i mirna. Znači, dobila si ono nešto što te dugo vremena... Pa, neki odgovor sam dobila. Koje sam želela da saznam. Upravo ono o čemu smo želeli da pričamo. To si rekla kad sam počela da tebi je osnovna stvar ovde. Dobijem odgovore. Mnoge nisam mogla da dobijem ovde i za mnoge sam se odgovore i tekako začudila. Tako da to je do njega da će onda kaže ili ne. I upravo iz tog razgovora koji smo vodili i njegovog ponašanja ovde nakon tog razgovora sam shvatila da upravo nema on to što meni treba. I zato smatram da je u principu sada najmanji problem to što je on mene javno ponizio i prevario i povredio toliko. Na taj način sad je najveći problem uopšte suština njegova i kako on može da se nosi sa svim ovim stvarima. A on je taj koji je kriv. Ako ja treba i to još da nosim i da njega učim kako je treba da radi, onda mislim, stvarno nema svrhe. Nadam se da si razume moje filozofsku analizu. Meni je sve jasno, osim jedne stvari. A to je, da li bi se ti suštinski pomirila, si da on sutra padne pred tobom na koleno i posljednji dan zadruge kaže da li možemo ti ja da nastavimo zajedno kada izađemo dalje ili bilo šta. To samo ne mogu da... S jedne strane da, ali s druge strane nemam kapacitet za dalje. Ako bi... Ja li, meni samo iz svega, sve sam skapirao šta si rekla, samo još ne znam da li bi se to dobro, znam da to ljude zanima. Veruj mi da... ako bi... Razmišljala sam o tome, ako bi on to ovde javno rekao šta god bilo, istinu, ako bi rekao istinu javno, pa velike su šanse da bi itekako razmislila vrlo dobro o tome i itekako dala šansu svemu tome. Ali to njegovo kukavički što on to radi, da se to obavi razgovor nakon zadruge i tako dalje, kod mene to ne pali. Ja zaista mi ne pada na pamet da razgovaram. Ako mi nešto mi kaže, neka mi kaže ovde, jer ja sam rekla ovde sve. I ja sam rekla iskreno ono što osjećam. A i toliko je toga rečeno ovde. A ja sam ta koja je povređena. I ako je on već taj koji je, da se izrazim, zasrao sve to, onda bi on trebao da i tekako sad stoički podnese sve to i da kaže da ustane i kaže istinu, onda bih i tekako dala šansu svemu tome, ali posle toga zaista me ne zanima. Ja to tako, taj kukavičluk, da se to rešava na što onako kao jednostavni način za njega, mene to ne zanima. Jer ako sam ja mogla da podnesem sve ove stvari 6 meseci, onda i tekako, a kad bi tako nešto uradio, i tekako bi ja stala uz njega. A svi znamo da ja znam da se branim, ne bi dala nikog da ga dire. Hvala ti, Kija. Boga mi i svega ovoga izuzetno... Jesi mi razumeo nešto? Jesam se, ja vidiš, dobro, sad si dosta pojasnila. Ali svakako, čini mi se, jako neizvesne 2,5 nedelje su pred nama, koje mogu doneti... Verujem, i za mene. Meni je mozak vezan u čvor. Ja znam ono što ja znam između nas dvoje. Ovo se oštalo. Šta on radi ovde? Veruj mi da ni ja ne znam. Šta on radi, kako se ponaša i šta on planira, šta se dešava. Ja to stvarno ne znam. Znači, to ne ulazim kako igru igra, čime se zanima. Ja to stvarno ne znam, ali ono što sam pričala s njim mi je vrlo dobro poznato. Ključ je negde u njegove glavi, treba. Pa, nažalost, da, mrzim kad nešto nije pod mojom kontrolom, kad ne znam o čemu se radi i to me ubija. Ali ja sam čista, ja sam rekla sve što mislim i osjećam. U svakom slučaju, najbolje bi bilo da se rastanemo, jer ovo što bi ja volela, to je teško izvodljivo. Ali nikad se ne zna, eto. Imamo još koliko 2 nedelje. Lipo nedelje. Hvala ti, Kija. Čuli ste, veliko finale pred nama. Studio. Hvala.